Zdravo ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas, dobrodošli. Današnji video je sa mamom i danas ćemo snimati jedan malo drugačiji video. Danas ćemo se baviti jednom jako ozbiljnom temom. Evo je moja mama ozbiljnost na nivou. Ne znam da snimim ni ozbiljnu temu, ja se uvijek smijem. Ona ne ume da snimi ozbiljnu temu, ali ovo smo rešili zato što nas je lično pogodilo i kao žene, devojke, da. I sa druge strane pogodilo nas je i baš na mom ličnom planu, jer ajde Vanja neka kaže o čemu se radi, pa onda... Dakle, kao što znate, trenutno internetom kruži priča o Miki Aleksiću i njegovoj školi glume. Jer su se neke hrabre devojke oglasile povodom toga što je on njima radio. Što je izašlo na videlo da je Mika Aleksić vršio seksualno zlostavljanje tih devojaka. Da. I sada ja sam znala da je moja mama išla u tu školu glume. Ja sam išla 8 godina u školu glume Mike Aleksića, odnosno to je tada bila škola glume Bate Miladinovića, koji je u tom momentu kada sam ja pošla predavao školu u ruke Miki Aleksiću. Tako je. I mama je, ja znam, išla u školu glume i ja sam njoj poslala taj članak, pošto ona to nije videla. Gde sam se ja potpuno šokirala. I mama se... Ja sam se šokirala, ali kako da vam kažem, nisam mogla da verujem što se tiče seksualnog zlostavljanja, ali što se tiče svake druge vrste verbalnog, mentalnog, psihičkog zlostavljanja, tu sam bila sigurna da jeste u pitanju Mika. Da, zato što ja se sećam, ja kada sam htjela da idem na glumu, meni je mama pričala o njegovoj školi glume i ja čim sam čula, jer sam ja tip osobe koji ne voli nikakva... Znači, čim neko povisi to na mene, ja krenem da plačem. Vanja ne voli nikakav pritisak. Da. Njegove su metode, znači, on je čuveni nastavnik glume, čija je škola i čije su metode čuvene. Nekome su prijele, nekome nisu, meni nisu. Znači, kome su prijele? Pa ne, postoje ljudi koji su njega doživljavali kao vrsnog pedagoga i koji su ga izuzetno cenili, poštovali, ja smatram... zato što je on manipulisao decom na taj način. I roditeljima. Roditelji nisu bili prisutni uopšte, to ćemo posle nisu pričati o tome. Nisu bili prisutni, pa upravo zato i mislim da je manipulisao roditeljima, jer čim roditelji nisu tu da vide svoje dete posle samog časa glume, kako je ono, izađe sa tog časa glume, samim tim meni je jasno da je on manipulisao i roditeljima. Ali deca su ga potpuno nekritički obožavala, znači on je bukvalno izgradio... A koje godine si ti išla na... Ja sam išla, pošla sam, to su bile 4 grupe, D, C, B i A, gde je A najstarija grupa. Išla sam od svoje 8. do 14. godine. A to je bilo 1000... Pa sad ne znam, to je bilo, ja sam 73. godište, znači od 80. do 88. godine. Da, godine. Dobro, tako. To je bilo pre 30 godina. I verujem da u tom periodu mislim da tako užasnih stvari nije bilo, ali što se da, tiče... Da, ja mislim da isto u to... Da je to kasnije došlo. Ta priča, ali što se tiče metoda i što se tiče tog vređanja, tog gusko, kravo, slonice. Onda šta je još, kazna je bila slanje na umivanje, to svi znamo. Da, meni to mama kada je pričala, sam vam rekla, ne, ja ću ići u drugi studio. Onda Mika je govorio, kod nas vlada samoupravljanje, samo ja upravljam. To je njegova floskula ono bila. Znači, i u principu je... Napravio je sebe takvog da... Kult ličnosti. Pa, vidiš kako ovako kaže ova devojka... Eto, mama je spremila da pročitamo par nekih izjava kaže, devojka. Sad, ne znam tačno ko je šta izjavio, mi smo samo screenshotovali da možemo pročitamo. Grupa je bila kao neka sekta, a on vrhovni guru. Mika je imao taj stav da sa decom priča kao sa odraslima, a u to je ulazio neki ortački odnos sa klincima koji su mu miljenici, ali i čitav spektar uvreda. Umeo je da viče deci kravo, gusko, podrugljivo, znao je da kaže kako si se to obukla i tako dalje. Poenta, samo moram da kažem, ovo što kaže, imao je svoje miljenike. On je prosto...
pravio atmosferu nefer života. Kao, uči nas da je život nije fer. Uvek su jedni te isti ti koji su privilegovani, koji idu njemu po kafu, koji su pozivani da snimaju u radio-televiziji Beograd i tako dalje. Sećam se da su tebe jednom poslali u radio-televiziju Beograd. Ne, ne, ja ću da ispričam moj slučaj. Moj slučaj je, ja sam bila jako talentovana za glumu. Kasnije ću ja reći... Ja kad hvalim sebe. Ne, mislim, ja kad hvalim sebe zaista jesam. Nisam to ja rekla, to su rekli drugi ljudi. Ali ja sam glumu napustila upravo zbog Miki Aleksića. Posle sukoba velikog sa njim, ja sam napustila i grupu i glumu i nisam otišla na FDU. Tako da, eto, neke možda mnogo velike nade, ne kažem sada da je moja Ma, mnogo ne, možda... Ne, apsolutno, neka, moja je odluka da se nada. Time ne bavim. Ali, upravo sam to htjela kažem, nekima je ubio talenat. Nije u tome stvar. Stvar je u tome, evo opet druga izjava koju ja isto mogu da potpišem. Znači svaku od tih izjava potpisujem jer svi ljudi koji su bili u grupi i koji sada govore ono što sam ja uvek mislila i uvek govorila, meni je uvek bilo, svi pričaju Mika je fantastičan pedagog, Mika pravi glumce, neverovatno i to. A ja nosim traume od njegovog ponašanja. Jer tu su postojali i drugi ljudi koji su nas učili. Znači, tu je bio neki Batažile koji je nama uglavnom držao mlađima časove, s kojim sam ja imala fenomenalnu komunikaciju, koji je mene uvek preporučivao da nešto snimam i tako dalje. Bio je neki knez, neka devojka i svi su odlazili jer se nisu slagali sa Mikom po pitanju njegovih vaspitno-pedagoških metoda. Da, i šta ti misliš iskreno o tome što se on ponašao, što on konstantno ide ka tome da priča sa decom kao sa odraslima? Ja mislim da to nije okej, jer deca su deca i mora se... rastu još uvek, razvijaju se. Mislim, znaš kako se kaže, slušam ljude šta pričaju po pitanju ovoga na televiziji i razmišljam, posle bitke svi su generali. Zašto roditelji nisu reagovali, svi pričaju zašto roditelji nisu reagovali, a to je bilo prosto tako, moja majka je otišla tamo, dovela me, ja sam išla na audiciju gde od 300 dece... A ti kažeš zašto roditelji nisu reagovali, šta oni kažu, ne ti? Zašto roditelji nisu reagovali, mislim... To pričaju na televiziji. Prosto je prihvaćen takav njegov način rada. Mi smo otišli na audiciju na kojoj je bilo u braći Stamenković 300 dece. Niko, ni jedan... sin ili čerka poznatog glumca nije ušao preko veze. Svi smo ušli na talenat nas pet od 300 ljudi. Znači svi, i to je bilo, zbog toga je grupa bila takva dobra, zato što je to bilo tako, nema protekcije u tom smislu. I onda ne razgovara sa roditeljima, znači ušao si u grupu i sve sam, ako imaš nešto kažeš, ako imaš da... Tada se gluma nije plaćala, znači to nije ovo vreme kada se plaćalo mesečno 60 evra, kako da, sam da, čula da. Kasnije. Ne, grupa je bila u Hilandarskoj gore na petom spratu u Radio Beogradu i nije se plaćala, znači tu su bila talentovana deca koja su prosto odabrana i onda kada je Radio Televizija Beograd snimala školski program ili tako nešto, onda su deca uzimane od nas iz grupe. Eto to. Da. E sad, ovde sam... Ja se izvinjam, sad ja ovo više pričam zato što više znam. Da, ja sam to samo da kažem neko moje mišljenje. Evo sad neka druga izjava. Ja sam bila klinka, možda sam imala oko 8-9 godina. I te dve godine sam iz Radio Beograda kući redovno dolazila u suzama. Nisam mogla da podnesem te procene, uvrede i dranje. Dve godine sam mislila sam kriva što se ne adaptiram kao neki drugi i verovala sam da sam suviše slaba. Otišla sam iz grupe kad su moji roditelji primetili da mnogo plačem, lošije spavam, jedem i danas mi je muka kad pomislim na Mikinu grupu. Svima nam je bilo neprijatno u nekom momentu u toj grupi. Ja se sećam, mi smo imali probe utorkom, četvrtkom i nedeljom. Nedeljom je bilo sve četiri grupe pa si nekako mogao da eskiviraš da mu ne gaziš na senku, ono što se kaže. Ali recimo, utorak i četvrtak, jedan dan je bio neki drugi nastavnik, drugi dan Mika. Taj dan kad je bio Mika, ja sam imala bukvalno problem u želucu. Znači, da odem u grupu. Kako si ti tada imala godina? Kao mali, nije on te najmlađa, on nije ni dolazio na probe. Nego te kasnije, kad smo bili dve godine, recimo,
možda nekih 10-11 godina. Znači, bukvalno sam osjećala, muka mi je, povraća mi se od nervoze, od toga što kaže da li će da bude nervozan, da li će nekoga da ovo, da li će da nas proziva nešto, da li će da te prozove što nisi uradio domaći ili što si zakasnio ili što nisi dolazio, jako je, posle ću vam reći, izuzetno je tražio da se dolazi i onda je kao, ako ne dolaziš, onda te maltretira kao zašto, pa kako, pa nije obavezno. Poenta tog nekog njegovog principa je bilo da slomi volju, ne znam iz kog razloga. To mi nikada neće biti jasno i nikada to nisam prihvatila. A jel nisi nikad razmišljala da je možda to zato da ostanu najjači? Između ostalog, da. To je poenta u stvari zašto su ljudi na neki način prihvatili to. U suštini svet, znači, samo najjači ostaju. Reditelji i slično, kada uđeš u taj svijet glume, to oni su stvarno tako strogi i rigorozni u suštini. Da. Zbog toga je i vrlo teško bilo razlučiti šta je njegova psihopatija od toga što on kao nas čeliči. Jer ako treba ja da toliko budem očeličena i da me šikaniraju i sve da bih bila glumica, izvinite, ali ja to neću. Znači, da, to tako, prosto tako nije bilo tako. Ali zbog toga je to tako teško razlučiti. Ali meni je gde bilo... počinje maltretiranje, a gde te čeliči. Jer šta se dešava, recimo? Rekli su kasnije, pričali su, počinje čas Oče naš. To je kasnije kad je ono rehabilitovan Bog, jel? Ali dok su bili komunisti, mi smo recimo imali neku knjigu Zabavne priče o bogovima i mi smo radili grčku mitologiju. I tu je se čitalo isto puno sve što govore glumci, znači insistiralo se na to da se pročita jedna knjiga nedeljno, da se kao neke vrednosti i tako dalje. Mislim, to je samo lepo na neki način. Te stvari su bile okej. Međutim, šta se dešava? Znači, slamanje volje. Zašto? Ja ne znam, mnogo sam razmišljala o tome. Da li glumac ne sme da ima svoju volju da bi mogao dobro da odradi ulogu kako je reditelj zamislio? To sam nešto onako, jer zašto? On podigne nas i on dođe na čas i kaže ovako. Ja navijam za OFK Beograd. Za koga ti navijaš? Taj neko kaže za OFK Beograd. Sedi. Za koga ti navijaš? Za Zvezdu. Ustani. Za koga ti navijaš? Za Partizan. Ustani. Za koga ti? Za OFK-a sedi. I onda podigne sve te koji su rekli drugačije nego on. Teče čas dalje normalno, nakon 10 minuta on pita ove koji stoje, za koga navijaš, taj neko je odustao, kaže za OFK, sedi. Za koga navijaš, za Zvezdu, ostani da stojiš. I tako dalje. Posle 10 minuta opet ista priča, opet pita i ljudi polako jedan po jedan odustaju. Onda nas pošalje na umivanje. Ostane nas troje. Mislim, ja sam ta koja je ostajala, ja jednostavno nisam mogla da prihvatim to. Baš me briga i za Zvezdu i za Partizan, nije to bilo poenta. Poenta je bilo, bre, nećeš ti meni čoveče, ja ne znam ko je taj ovo, neću da... Ne znam ko je taj ovka. Neću da mislim onako kako ti misliš, neću. I ostanem poslednja da stojim, kao na stubu srama. Znate šta je to za dete od 11 godina, ali to neko može da podnese, neko ne može. E sad, te neke igrice psihološke, to je bilo neprijatno, ali je negde bilo otprilike, e sad ću ja tebi da pokažem i zainati i tako dalje, nešto u tom smislu. Ali neke su bile zaista, meni se nije desilo, mada sam ja bila slonica stvarno, ali nikad mi nije rekao da sam slonica, ali sam bila prisutna. I glupačo, i gusko. Bilo je, znači, uvreda i... A ja nikad nisi primetila tako nekako da se nekad dešavalo nešto seksualno ili tako nešto? To vezano za seksualno zlostavljanje, ja duboko verujem i nadam se da u moje vreme nije bilo i da je verovatno tek kasnije on to... Poludo. Mislim... On je bio ludo. Ne, čovek ima takvu agresivnu ličnost koja je u nekom momentu pretpostavljena, ja stvarno nisam psiholog i ne mogu da govorim o tome i potpuno je bez veze da govorim o tome, ali verovatno se izmetnulo nešto još strašnije. Se vratite... Ali iskreno, ajde, zamisli kako je, kada je stigla ova vest, zamisli kako je roditeljima koji su to veče legli uveče u krevet i razmišljali kako su trebali da pitaju svoju decu da li je... Da li je njih, jeste, apsolutno. Zamisli ti te roditelje. Da sam ja, ne daj Bože, nju poslala u tu školu glume, a ne u neku drugu u koju je išla.
jer ja sam mogla, ali eto, recimo, ja zaista nisam htela nju da pošaljem u tu školu. Znala je prvo kako sam ja. Zato što, zato što je meni tamo bilo neprijatno, a znala sam njenu ličnost i da ona tamo ne bi izdržala u tom smislu tu torturu i otišla je u drugu školu glume. Ali razmišljala sam prvo to veče kad mi je poslala, znači šokirana potpuno, i onda sam razmišljala da je kojim slučajem bila tamo. Znači, kako ti da sad pitaš svoje dete, jel te neko dirao, jel te neko zlostavljao, jel te neko maltretirao, jel ima nešto što mi nisi rekla? Razumeš, mislim, to je potpuni šok i potpuni... Zamisli, roditelji koji nemaju još takav pristup sa mnom ko što ja imam s tobom. Apsolutno, ja bi... Sa decom ko što ja imam s tobom. Da. Ja ne znam, mislim da je poenta da roditelji sa decom pričaju i da ništa ne sme da prođe, znači jedna sitnica ne sme. Moji su znali za to, za taj moj neprijatan osjećaj, da on je ovakav i da onakav i da, jer ja veče to kad mi nešto nije bilo pravo, ja sam vriskala i plakala i žalila se i tako dalje. Kad je nešto u tom smislu. A sad ja nisam zaista imala takvih epizoda, pa nisam ni mogla, ali prepričam epizodu za neko drugo dete. Prepričam epizodu da je nekog digo, da ga je nešto maltretirao, da mu je rekao da je glup, da ga je poslao, da ga je izbacio, da ga je... Tebi nikad nije to rekao? Meni nikad. Mene je samo slao na umivanje i držao me ceo čas na nogama, zato što nisam htela da popustim I poslednji, znači prvi i poslednji sukob koji sam ja imala sa njim, ispričat ću ga kasnije, je bio kraj moje škole glume i kraj moje glume. Pa evo, zato što sam htela još jednu, Milena Vasić, glumica, je ispričala da je na nekoj privatnoj zabavi ga upoznala i da je, kaže, to je za mene bio jedan vrlo neprijatan susret. Nije bio ni prvi ni posljednji put da vam neko ne prija energetski. Međutim, ono što je meni ostalo u mislima jeste kako takav čovjek napravio toliki kult i okupio određene glumce posle fakulteta i ostavio toliki uticaj na njih. To je znači ono što se svi zaista pitamo, kako takav kult ličnosti. Rekla sam Vanja, hoću da pročitam izjavu koju je dala Branka Katić zato što bukvalno potpisujem svaku reč koju je rekla. Branka Katić je rekla sledeće. Volela sam druženje nas polaznika, ali moram priznati da se nikada nisam osjećala sasvim prijatno na časovima, jer sam uvek bila meta njegovih grubih verbalnih opaski. Mnogo godina kasnije Miroslav Aleksić i dalje neko čijeg se ponašanja sećam kao mentalnog nasilja. Isto. Znači, potpuno potpisujem sve što je rekao. Eto, to je onako siže svega toga. E sad ću da ispričam kako sam... otišla iz grupe, odnosno šta se desilo. Ja sam tad bila bolesna, dve nedelje sam imala visoku temperaturu i nisam dolazila na probe i onda su mi izbile boginje, oči boginje, i onda sam još tri nedelje bila bolesna od boginja. Kada sam se na kraju pojavila, on je mene podigao i otprilike ovi časovi nisu obavezni, ko neće da dolazi ne mora. Tu je sad krenulo to verbalno šikaniranje. Šta ti misliš i tako dalje i ovo i ono, to je sve vrlo onako. Ja pokušam da mu objasnim šta se desilo i da ja zaista sam bila bolesna, da nije to bilo. Međutim, pritom sam otišla znajući sa gukom u želucu, znajući šta će se desiti. I spremna na to, i spremna da mu objasnim i sve. Međutim, kakvi on nije hteo da sluša, znači on je tu meni jedno 10 minuta držao predavanje. Gde je u meni kuvao bes, jer ja nisam... Kuća nam se čaša o stativ. Mrvice. Gde je u meni kuljao bes, jer ja nisam osoba koja će da mirno sedi dok me neko napada. I na kraju, kad je završio svu svoju priču bez uopšte želje da sasluša šta ja imam da kažem na tu temu, rekao je, sad možeš da sedneš. Ja sam ostala da stojim, zašto ne sedneš? Ja sam uzela torbu svoju i rekla sam,
upravo ste, ja ovde više ne želim da budem. I pred celim, znači kako je on mene, tako sam i ja njega pred celom grupom napustila i izašla na sred časa i nisam se vratila. Kako si ti šmekir, posle mama? Toga je moja mama otišla kod njega. Naravno, on je hteo da je odbije, da neće da priča sa roditeljima. Međutim, moja majka isto kao i ja uporna i onda je rekla ne možete vi napasti moje dete, a da nećete gora. Da saslušate, je a da nećete da saslušate šta imam da kažem. I onda je on pristao da sasluša, ona mu je objasnila ono što mene nije hteo da sasluša i onda je on rekao dobro, može da se vrati u grupu. Međutim, ja nisam htela da čujem. Znači, eto, baba. A sećam se da posle toga čujem su... više. Posle toga su zvali tebe posebno. E, a to je posebna priča. Ja sam recimo uvek imala dobru dikciju, uvek sam dobro govorila i mene su uzimali za snimanje nekih radiodrama. I to me je preporučivao uvek onaj drugi nastavnik, a ne Mika Aleksić. Taj režiser u PGP-u tamo u Makedonskoj zvao se Darko. Mi smo tu snimali nekoliko radiodrama i neke reklame i tako dalje. Tu je bila i Gorica Popović je sa mnom snimala i Snežnu kraljicu i ne znam tako dalje. Uglavnom, tu smo se jako lepo družili i lepo smo snimali. I on je jako voleo kako ja to radim. Kada sam otišla iz grupe, on je zvao Miku i tražio mene. I on je rekao, ona više nije u grupi. A on je rekao, dobro, nema veze što nije u grupi, daj mi njen kontakt, hoću da je zovem jer odlično radi. Nije hteo da mu da. Tako da samo da vam kažem, toliko o sujeti još i između ostalog. Tako da, sve nas to dovodi do jedne višestruko psihopatske ličnosti, ako se ja pitam. Da, a reci mi šta sad, pričala si svoju priču, šta sad ti misliš o ovom konkretnom silovanju, da kažem, prvenstveno ove devojke, kako se zove glumica? Devojkama Milena Radulović i ostale devojke, devojkama izuzetno velika podrška, to sam napisala da, svakako, i prvi taj dan na Instagramu i tako dalje. Znači, treba puno, puno hrabrosti da neko izađe i da to kaže. Pogotovo da, kad je u pitanju jedan takav autoritet koji je od sebe napravio bukvalno vrhovnog vođu sekte koga slede njegovi sledbenici. Da. I sad, ono što... ne znam kakav je uticaj mogao da ima na te devojke i još najstrašnije što smo čuli, što smo pročitali da se to dešavalo u kancelariji. Pored mesta gde su se održavale probe. Mislim, zamislite, da. Tek te strahote. Da, pa kao, stvarno. Ne želim da znam kako je tim devojkama bilo. Absolutno, ne želim da se nikad nikome ne dogodi nešto slično sa bilo kim. Zato treba da se priča o tome da se ne bi nikada nikome više to dogodilo. Ne treba da se priča sa decom da bi oni rekli deca tom svojim Deca moraju vezima, da prepoznaju druga stvar... šta je... izvini, ja se izvinjavam i vama, a izvinjavam se i Vanji jer joj stalno upadam u reč zato što sam jako emotivna po ovom pitanju zbog dece, zbog tih devojaka i zbog svih koji su znači mislili da rade nešto dobro za svoju decu i dece koja su htela nešto da nauče, a desilo im se tako nešto strašno. Da, da. Ja samo hoću da kažem, eto, i mojih 5 minuta. ja hoću samo da kažem, mislim da je dobro da sve devojke koje su imale neko loše iskustvo pregrme strah, stid i sve slično i prijave silovatelja, jer... A na našoj savesti kao društva i kao ljudi je da im damo podršku i da ih niko nijednog momenta ne upita zašto nisi pre, zašto tek sada i tako dalje, ili da je na nek bilo koji način šikanira u smislu da li si ti to izazvala na neki način ili da li si se ti obukla ovako ili da si se ti našminkala, nasmejala ili već šta. Znači, to ne sme da se radi. Dakle, u svakom trenutku, on nešto najpoznatije što se izgleda izgovara. Velika godiška. U svakom trenutku je ne, ne, da, da i to treba da se razgraniči. To ne znači ne. Pogotovo kada su u pitanju ljudi koji su moćni i koji znaju i koji ucenjuju
uopšte nije bitno da li su to glumice, da li su to direktori pa sekretarice ili radnice ili tako dalje, da li su to producenti, da li šta god. Znači, on smatra da je moćan i kaže nećeš dobiti ulogu ako ne uradiš to i to. Ne može tako. Znači, tome mora da se stane na put. Okej, neću dobiti ulogu. Okej, neću dobiti ulogu. Ali dobit ću na talent to što ti ne želiš. Apsolutno. Znači, daj nekom drugom ulogu, meni ne. Ali nije to stvar bila ni uloga. To je bila stvar jednostavno jer je on čovjek takav u glavi. Ne može niko da bude takav u glavi, znači prosto treba da su toliko drakonske kazne. Ja da, lično to. Smatram upravo da to. Kazne treba da su toliko drakonske, da oni od straha to ne smiju da urade. Zbog svoje guzice, ja se izvinjavam što psujem, a ne zato što će da poštedete devojke ili nešto, nego da se boje. Da se oni boje, a ne da se devojke upravo boje. Upravo to, ali silovatelj se najviše boji da žrtva ne progovori. Tako da, samo to imajte u glavi. Da vi možete njime da manipulišete na neki način. Samo da probijete taj strah. Prosto ne znam kako da ne dođu devojke u situaciju da ostanu nasamo sa ljudima sa kojima im je nasamo neprijatno. Znači, ako te čini, ako ti je neprijatno, odmah se sklanjaju odatle. Upravo. Muškarci, ja sam baš juče pročitala kao da je neki dečko napisao da je njega mama učila da kada vidi samu devojku na ulici priđe na drugu stranu, da ne ide, da ne ide iza nje previše da brzo, da ne bi ona se osjećala neprijatno. Tako. Ja sam milion puta mi se desilo da ja stanem i sad čekam da muškarac prođe jer se uplašim. Tako da stvarno to nam znači kada su muškarci takvi i kada ih mame tako uče. Eto, uglavnom, to je to, ovim videom sam želela da mama ispriča eto, neku svoju priču. I da damo podršku, devojkama koje su progovorile. Da damo podršku i devojkama koje nisu progovorile i da im damo snagu da progovore. I da se nikada nikome više tako nešto ne dogodi. Nadamo se da se više da se priča o tome. Da se roditelji ne plaše da pričaju sa svojim decom o tome. O svem. Znači, i da ako ste dete, pričate sa roditeljima. Tako je. To je bilo to. Čim deca osete, moraju roditelji da im kažu čim osetiš da nešto ne valja, odmah mi kaži. Ili da na dnevnom nivou pričaju sa detetom i ako oni procene da postoji mrvica sumnje da njihovo dete se plaši, da dolazi u suzama, kao što kaže ova devojka u izjavi i tako dalje, da odmah to seče u korenu, da to nešto nije skroz u redu, znači mnogo nije u redu. Eto, imaš još nešto da kažeš? Niste same. Niste same. Niste same. To je bilo to. A vidimo se u nekom narednom videu koji će biti malo srećniji. Nadamo se. Nadamo se da nećemo da imamo ovakve teme za razgovor. Tačno tako. Vidimo se. Ćao! Ćao!